Poslednjeg dana manifestacije Sportski izazov održani su javni treninzi atletike i sportske gimnastike. Danas u Pirotski trg svojim prisustvom ulepšali mališani iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, atletskog kluba Pirot i gimnastičkog kluba Soko. Deca su se lepo družila i uživala u vežbanju. Zovem se Mina, prezime mi je Marković i idem u zabavište. Lepo u zabavište? Da. Kakve su vaspitačice? Su stroge? Ne, dobre su. Dobre su. A šta danas radite ovde na trgu? Pa upravo smo počeli da vežbamo. Jel voliš ti sport? Da, volim. Da li bi volela jednog dana da se baviš nekim sportom? Da. A više voliš igrice na kompjuteru i telefonu ili ovako da se igraš s decom? Da se igram s decom. Ja sam Janko Živković i obožavam gimnastiku. Redovno idem na treninge i ova manifestacija motiviše decu da bi i oni krenuli da se bave sportom. Iskreno, više voliš treninge ili da igraš igrice na računaru? Da, više volim trening. Zovem se Ćaća, mnogo mi je lepo i drago. Ti ideš u vrtić, kako ti je u vrtiću? Lepo. Kakve su vaspitačice? Dobro. Jel ti znaš i srpski, i pirotski, i kineski, sve jezike? Da. Kako se sporazumevaš s decom? Se lepo igrate? Da. A kaži mi, koji sport najviše voliš? Volim ovaj sport. Sa decom su uz trenere dva kluba, braću Stefanović i Predraga Krstovića, vežbale i pirotske šampionke Nađa Panić, Milica Golubović i Danica Gogov. Ja sam počela da treniram veoma rano sportom da se bavim. Od svoje 7. godine prvo sam trenirala karate kod našeg trenera Nenada Đorđevića. Kasnije on je video moj talent da sam izdržljiva i usmerio me da treniram atletiku. Tako da ja treniram već 8 godina na atletiku. I što se tiče ove manifestacije, veoma mi je drago što vidim djecu u ovolikom broju, zato što je sport zdrav način života i djeca treba pre svega da su usmerena u tom pravcu. Prvi put sam u svet gimnastike zakoračila 2012. godine, praktično sam tek krenula u prvi razred i kad vidim ovako malo deca kojima je zanimljivo, koje su za vežbe zanimljive, koje bi radije da rade vežbe nego da igre igrice, mi je jako drago i želela bih da se što više njih zadrži u svetu gimnastike da vide sve njega čara. Manifestaciju Sportski izazov organizovali su Olimpijski komitet Srbije i grad Pirot.